Ostajemo u tom muzičkom svetu. Pevačica Mina Kostić iskoristila je letnje dane da se rasladi i uživa na bazenu Jakovu sa svojom ćerkom. Naravno, kamera televizije Pink bila na licu mesta da vidimo kako se ona to zabavila ovih dana vrelog leta u Beogradu. Anastasija i Mina odlučile su da ovo leto provedu na bazenima, na planini na koju uskoro odlaze, kako bi u septembru bile odmorne i spremne za polazak u školu. Sve u svemu bit će to jedna velika borba sa Anastasijom sada u septembra kad krene u školu. Ja mislim da, ne mislim, nego sam sigurna, ona je odgovorna na mene, to je sigurno, perfekcionista, voli da je sve onako pod konac. Sad, nadam se i da će dobro da uči, ne preteram mnogo s tim učenjem. Naučila sam je maltene sva slova. Prijatno popodne Mina provodi u S klubu Jakovo, gde se organizuju i glamurozna venčanja. Pa nam Mina otkriva kako venčanje priželjkuje da ima kada naiđe onaj pravi. Ja svoju svadbu sam zamišljala ili će valjda jednog dana se desiti to. Baš onako u onim serijama, onom, onako priroda, naravno, kao neka, recimo, naravno, sad bazen ili ne, ne znam, recimo, ali da bude ovako veliko, prostrano, lepo, sa onim belim stolicama, samo posloženje i da ljudi uživaju i, naravno, Nina Badrić je ta koja će da uveseljava goste. Kako kaže, ljubav se ne traži, ljubav se događa, a dok se ne dogodi, ona će uživati u ljubavi svoje ćerke i u muzici. Uskoro ulazi u studio i priprema jednu lepu baladu, ali pre svega toga, leto je tu da se dobro zabavi sa ćerkom u Akvaparku u S klubu Jakovo.